Slay. Album radi sa demom. Kako vam se čini prvi utisci? Sigurno prva. Što se mene tiče, nisam pristrasna, ali naravno ja sam uvek jer Nadicu poznam jako dugo i družimo se, ali stvarno moram da pohvalim jer ona je jedan od naših najboljih vokala na estradi i ceo album kompletan, jedan kvalitetan, baš onakav kakav mislim da je estrada zaslužena. Slažem se, imam već i favorite, to je pesma Milostinja, po kojoj je i album dobio ime i Gde li si sad? Ta je balada da ludilo, a Gori, to mi je... Znam da ćemo svi da gorimo uz tu pesmu, to je sigurno. Da, i želim i ja ovim putem da čestitam Nadici i baš se vidi taj trud i kvalitet i jedno čekam da ovo počne večeras i da ona nekako i osvesti šta je to napravila. Nego da se mi osvrnemo malo na vas dve. Šta se dešava novo kod vas? Duet hit je izašao, meni uskoro album, sve lepo. Kidamo sa nastupima svakog vikenda, tako da kod nas je standardno u stvari. Znači nema problema nekih recimo kao kod pojedinih kolega? Ne znamo. Koji su onako prilično problemima prethodnih dana, dakle videli ste i sami što se dešavalo. Neki su kidnapovani, neki su bačene bombe, neki imaju problema kao Milica Todorović, što se trpi razne napade, da kažemo, na društvenim mrežama. Šta je vam onako, da kažemo, bilo od svega toga najupečatljivije od te tri teme? Sve je ružno i mislim... Zanimljivo narodu, a ne treba da bude zanimljivo narodu. Da, apsolutno. Mislim, ja sam ovih dana puno bila po emisijama i odgovorila više puta baš na ta ista pitanja. Što se tiče Milice Todorović, Mico naša podrška apsolutno, ljudi da se smire i da gledaju svoja dvorišta i to sam rekla, ponovit ću, nije mi teško, da. A pogotovo što niko ne zna šta je istina i sama devojka rekla da kada se oporavi i kada prođe neko vreme da će se oglasiti, tako da... A i ne mora. Pa i ne mora, ali sama rekla da hoće, ali prosto ljudi već nagađaju i izmišljaju razne priče, niko ne zna šta je to istina. Napad, kao napad, to uvek misle da smeš da radiš to javnoj osobi, da je razapinješ bez ikakvog dokaza, tako da u ostalom svakako ne podržavam to i želela bih da je ovim putem ponovo čestitam, iako smo se čule i sve, i da čestitam i da kažem samo da uživa u najlepšoj. Smatrate li da je podrška kolega i koleginica sa estrade u takvim trenucima bitna? Pa ne samo u takvim, u svakom trenutku, i u dobrom i u lošem. Nekad prijatelje vidiš i kad si u velikom uspjehu, ko su ti prijatelji. Tako je. Ne samo u najgorim trenucima. Da, pogotovo u našem poslu, realno da. Pa bukvalno. Kad vidiš ko je uspešan, ko je tu pored tebe. Malo prije Zoran Mićanović rekla da ima puno sujeti i da je sve više nekolegijalno. Upravo. Kako vi to? Pa ima, naravno da ima. Mislim, svi smo to negde nekad osetili, ali... Neki dan danas. Pa ja uvijek kažem, ako neko osjeti da zaslužuje više, neka radi na tome. Ni kuma, ni ja, stvarno nikad nismo bile od onih, da kažem, Brate, ne želim ništa što neko drugi ima. Znači, ono što ja imam, meni se to sviđa, a mi se ne sviđa ono što neko drugi ima. Neću da imam to, prosto... Imaš svoj put, Svoj put gradili smo pravim putem, išli težim, ali pravim, iskrenim putem i prosto... Trudite se malo i vi, pa... Da, jednostavno... Dragana, živjela si još jednu pesmu, to moram da te pitam, Goce Lazarević, da li se zahvalila? Oživela? Pa ne, mislim, hvala ti što si to tako rekao, ali pa dobro, ta pesma je, ne znam, bar meni uvek negde aktuelna. Cecu si rasplakala? Ceca je emotivna, ali videla sam da je baš postala viralna moja izvedba iz Ceca showa i drago mi je, ali ne bih ja rekla da sam je oživela. Ta pesma je, pa jesam i skromna, ali u ovom slučaju stvarno nisam. A čekaj, da li se zahvalila, eto to, kad smo kod sujete starih kolega? Nismo se čule, ali
A što da mi se zahvali? Ja želim njoj da se Da te zahvalim. pohvali, ajde. Ali ja želim njoj da se Pa možda nije još zahvalim. video. Da. Ja želim Goci da se zahvalim što je tako dobru pesmu snimila. Hvala ti puno. Da, i moramo da kažemo, mi smo tu da oživljavamo stare hitove, jer vidim da su malo mlađe generacije zaboravile šta su prave Ima pesme, i toga. tako da Da. nama je veoma čast i zadovoljstvo da možemo doživjeti neke pesme. Hvala. Ja bežim, to nije istina, evo ja stojim ovde, dajem intervju, prva sam došla među svima da dam Čega intervju, kaže da nisam bežiš, bežala nisam ni od čula. čega. A nikada nisam, to nije istina. A šta sam radila? Trebala si u levo. Izvini, nije mi to bila namera, možda ste drugačije protumačili, ali ovaj put mi niko neće namestiti neku formu. Pa ćemo sad levo.